Za sve mlade koji žele da se priključe bazi volonterskog tima, kao i realizaciji programa Evropske prestonice kulture, mogu da se prijave putem formulara dostupnog na sajtu Fondacije Novi Sad, Evropska prestonica kulture. Nekako volje i želje da se malo upozna šta je to Evropska prestonica kulture, malo da se i mi upoznamo kroz rad sam volontera, da upoznamo ovaj Novi Sad kao jednu kulturnu prestonicu i da otkrijemo sebe kroz čitav taj jedan proces 2022. godine. Volonteri će ove i naredne godine učestvovati u nizu aktivnosti pripremnog sastanka, gde će savladavati komunikacijske veštine i znanja neophodna za realizaciju programa. Koje su lokacije važne za naše uspešno i bezbedno volontiranje? O tome šta je to bezbedno i uspešno volontiranje, o tome šta su to volonterska prava i obaveze, ali i sa druge strane šta su prava i obaveze organizatora volontiranja. Plan je da imamo sastanke svakih mesec dana, da osim osnovnih obuka koje sam spomenuo, budu tu uključene i obuke o javnom nastupu, o komunikaciji, o vanrednim situacijama, odnosno volontiranju u vanrednim situacijama. Pozicija volontera podrazumeva podršku u organizaciji Novi Sad, Evropska prestonica kulture, kroz koncerte, izložbe, kulturne događaje, konferencije, aktivnosti u kulturnim stanicama, a svi zainteresovani mogu da se prijave do kraja maja i steknu dragoceno iskustvo.